Draganče moj, dobro mi došao Jordan. Bolje te našao, prijatelju. Posle toliko puta provedeno kroz Liban, kroz Siriju. Evo, stigo sam u glavni grad. Tako je, da. Ovdje si kod nas, dobro došao naš gost, jordanski gost. I evo poklanjamo ti, mi Jordanci, našu maramu. Kako ide? Tako je, da. Gerab. Našu maramu jordansku da imaš za uspomenu. Pravi Jordanac. Tako je. Naš Draganče je došao u Jordan posle toliko pređenog puta. Sada je pravi ovako sa ovom maramom. Pravi nešmi Jordanac. Tako je. I sad ćemo ići da probamo tradicionalno jelo jordansko, a to je mansaf. Naš. Tako je da ćemo probati najukusnije naše jelo. Da vidim što se ovdje dešava. Dobar dan, Dobro večer. neke marame dijele ljudi, da vidimo. Mogu li ja da dobijem jednu maramu? Naravno da možeš. Čekajte naša jordanska marama. Sad ćemo i tebe, dragi naš, da opremimo da budeš pravi Jordanac. Ovako. I ti da nam budeš tako, lepo opremljen. Da, mami je sad toplo na glavu. Tako ćemo da jedemo mansaf. Da. Sjaj. Hvala puno. Dragi moj Dragane, dobro mi došao. Bolje te našao. Stevane, mili. Živjeli, nazdravlje. Živi, zdravi. Nazdravlje. Nazdravlje, Aman. Nazdravljamo Amanu i evo ulazimo, ako Bog da, u novu godinu baš ovdje u Jordanu. Naš Dragan i naš Stevan, dobro ste mi došli. Evo pijemo sokove sveže jordanske od limuna i nane i imamo sok od nara. Živjeli. Živjeli. Nazdravlje. Dragi moji, Dragane i Stevane, danas ćete probati našu pravu tradicionalnu jordansku hranu. Ovo što ja držim je kajmak u, da kažemo, u tečnosti ili tečni kajmak koji se preliva preko mansafa. Znači, naše tradicionalno jelo mansaf se sastoji od pirinča i jagnjetine. I vidimo i badem. Tako da mi prelivamo mi prelivamo mansaf sa jagnjećim kajmakom, da sve to bude sočno i ukusno. Da. Ti onda Živit na ljimine. Ja sam se puši. Da. Inače, mansaf, naš tradicionalno jordansko jelo, se uglavnom jede u svim jordanskim kućama, znači bar moramo par puta nedeljno jesti. Zajedno sa porodicama. Ovako se sprema na poslužavniku i generalno se jelo mansaf kuva oko 2 do 3 sata. Da samo meso bude mekano i sočno. I kuva se također u kajmaku, da bude baš onako ukusno. Sad ćete probati, sad kad budete probali slobodno, sad ću ja da vam sipam, ovako. Nando. Znači, ovako. Sipa se. Tako. A ti nije sahan la luzan. Ovo je nešto baš ukusno, probat ćete i reći ćete mi šta mislite. Tako je, za mene dosta. Ja ću jako malo. Ovako.
Malo samo, da. Mnogo je ukusno, znaš kako Pa ukusno? znam, da, Topi ja se. sam, odlično. U Džabri sam jeo. U Džabri? Da. Joj, Da. sjajno. Da, ono, preporučili su mi par ljudi taj restoran. Najbolji restoran za Mansav se zove, Da. ima, Habaja i tamo... Tako nešto se da, zove. ima habaja, ima i dahbrha i šarabha. Nešto stvarno mnogo ukusno. I sad probajte Mansav i recite mi šta mislite. Nešto se... Topi... Istopi se. Da, da. Gereb Abu Ali. Evo, prijatno ljudi. Prijetno. Prijatno. Prijetno. Hvala. Izvolite, dobro nam došli. Bolje vas našli. Dobro nam došli, dragi moji. Wow. Još sa bademom. Još sa bademom. Sjajno. Kako ti se čini, Draganče? Probaj jagnjetinu. Festivalu. Da. Abu Ali, قرب شوي. Dragi moji, Draganče, Stevane, dobro mi došli. Bolje vas našli. Evo, posle Mansafa, crni čaj, naš jordanski. Tako je. Ovako, nema na čemu, dobro mi došli. Ovo je baš naš tradicionalni crni čaj. Probat ćete ga i reći ćete mi vaše utiske. Tako je, Abu Ali. Tako. Kod nas je, da kažemo, tradicija da prvo probamo bez šećera, pa posle ko treba da savoramo. Znači, živeli, da ste mi živi, zdravi, dobro došli. Stevane, Živeli, na zdravlje. na zdravlje, mili. Na zdravlje, živeli. To. Kako vam se čini? Čist čaj. Čist čaj, pravi. Ti super. Sad, probate sa šećerom, slobodno, izvoli. Ne, ja svakako pijem bez. Pijem bez šećera. Malo šećera probaj, čisto da probaš. Mnogo smo šećera danas pojeli. Inače, Waffle, jedan ogromni, sa Kinder čokoladom. bravo. Razbili smo Ti si se. moj čovjek, ja to volim. Znaš šta, ovdje kada bi, na primjer, napravili jednu palačinkarnicu, znaš kako bi lepo radilo? Samo radi. Da, naša tradicija. Naša tradicionalna, vidi, ne bi... Što nema ovdje? Nemamo palačinke. Nema. I šta još nemamo? Nemamo burek i nemamo ćevape. Čudi me to da nema. Dobro ćevapi, ali dobro ima kebab ovako slično, ajde. Kebab, da. Ali, mislim, ne znam kako je zvalo ovo danas što smo jeli, ja mislim da je to kao kebab. Kebab, aha. Sličnog ukusa, ali ove palačinke, da, ne, Misliš da buju. bi to prošlo ovdje? To bi bilo, vidi, atrakcija. Nemamo to. A ovdje Jordanci vole nešto što je novo. Ja, ali čudi mi za burek da nema. Da, to. Nemamo burek. To mi ide u glavu. Ajde za... To od otomana bi trebalo da ostane, ono, to je, nama je ostalo dosta od otomana. Kako Ja nije, mislim da je kanafa od njih isto. Kunafe od nas. Jer oni Ja, su, u Turskoj ima dosta. I Tako kod je nas meni. ima, ono. da vam to objasnim. Kod nas Arapa, dakle sve što su Otmani uzeli od nas Arapa, iz arapskog Levanta, znači Sirija, Palestina, Jordan, Liban, oni su uzeli svoju našu tradiciju, našu hranu. Znači čaj crni, to znate, imaju burek, imaju kunafu, imaju baklave. Da, baklave. Sve to potiče iz Jordana, Palestine, Sirije, Libana, znači levanske zemlje. I čak našu kafu, znači naša kafa je isto arapska, koju pijemo, Turci su je preuzeli, zato se zove turska kafa. Tako. Nevjerovatno. Valla red je... Ti maja sana? Arba kazat maja? لا لا ما Dakle,
Dakle, nalazimo se, da kažemo, na najpopularnijem mjestu u Amanu, a to je poslastičarnica Habiba. Dakle, Habiba je ovde. Inače, Habiba je osnovana 51. godine. Habiba je poznata palestinska porodica iz Nablesa. Zašto iz Nablesa? Zato što je tajna same knafe kozji sir, koji je, da kažemo, mozzarella sir, i on je glavni sastojak kunafe. Naravno sa samolinom i pistaćima. I baš iz, da kažemo, Nablesa donose taj sir poznati kako bi mogli da naprave i da tako da bude poznata knafa i jako ukusna. Pa ćemo je probati sad, vidjet ćete kako je nešto baš specijalno, posebno, odlično, radujemo se tome. Biće to super, sad ćemo da snimimo kako ćemo da probamo kunafu. Super. Radujemo se. Ljudi čekaju. Gledaj, snimi red, brate. Snimi red, čekaju, u redu čekaju. Nekad redovi znaju da budu pod 100-200 metara. I zamisli, brate, ja prolazim ovom ulicom, kao što se nisam provalio da ima red, vidio sam ovo naš. I ja rekao, neka guža, ja pođem u vodu, izađem ovo, pa rekao, šta bi ovo, brate? Rekao, šta bi ovo, brate? Imamo super video. Habiba je poznata palestinska. On je bravo, pa je ovo to? Evo ga. E pa to mi je spomenuo ova cura, rekao je Habiba je Najglavniji. I oni su iz Nablesa. Iz Nablesa. Stigli su na sveže knafe, sad ćemo probati. Evo nam ga Stevan, Draganče isto. Hvala puno. Jel ima neki subscription tu da se odraje? Sjajno. Ovo je, ljudi, ovo je najbolje nešto od Amana. Mamilja kunafa u Jordana. Brate, ovo je brutalno. Kisovim, ja, ludilo. Draganče, to vidi, sveže. Jo, brate, to nisam pio od Indije. Svoli Habibi, došao. Svoli, vidi, to je naše beduinsko mleko. Šukrem. Vali. Živjeli. Nazdravlje, brate, nazdravlje. Evo naš Srbin, priča srpske. Nema na spavanje. Nazdravlje. Šukrani je ga, lesem da se vidi.